kada je pre 4 godina gospodin Mirko Savić, pomenuti naš legendarni Čika Mirko, koji je bio izuzetno aktivan u tom poslu kao predsednik Saveta mesne zajednice i on je upravo to uradio. Znači, članovi Saveta smo bili neki iskusni ljudi i neki, ajde da kažem, mi koji smo mlađi ljudi, a mlađi u odnosu ne samo na njega, nego eto tako, ajde da kažem, u nekim najboljim nekim godinama za aktivnost. On je nama predao, figurativno, tu štafetu aktivnosti. On je još uvek tu sa nama i čujemo se mi i vidimo, dođe on i tako. Mi smo, da kažem, od njega i od njih, od tih iskusnijih članova saveta, videli da to treba nastaviti. Neki moji cilj i ljudi koji su u savetu mojih godina i mlađi od mene je upravo taj, da animiramo baš mlade ljude koji su sada recimo do 10-ak ili 30-ak godina da vide da mesna zajednica ovog tipa, ovog značaja, ove veličine, 3.500 stanovnika, 1.000 i nešto domaćinstava, ne sme da stane. Imamo jako lepe primere u naselju, baš vezane za tu aktivnost, recimo ulica Treći Puk, jedna ogromna zelena površina na kraju Trećeg Puka. Tu zelenu površinu održavaju, da kažem, sopstvenim radom, sopstvenom voljom i željom, praktično sve mladi ljudi iz tih kuća, njih 10-15 ljudi koji su se samoinicijativno dogovorili, sa nama su u kontaktu. Sve ono što mi treba da damo, tipa neke mašine, neke ove ili što mi imamo ovdje radionicu, imamo i alate i sve živo, sve što im treba, uravno, ljudi su našli, dogovorili su se oni, znači sami su shvatili značaj svega uređenja tog prostora za svoju decu, za sebe same i samo su hteli da sa nama napravimo jedan zajednički neki plan i oni to rade, 90% oni to uređuju. To je najuređenija i najlepša zelena površina u naselju. Su to, recimo, njihovim primerom. Ja se iskreno nadam da će njihovim primerom poći i u nekim drugim ulicama i njihovim, kažem, primerom da i oni nešto povuku tako sami. Jer, verujte, ne može savet mesne zajednice niti ima toliko mogućnosti, niti ima toliko vremena, ni da sve to održi na takav način. Evo, to je jedan jako lep primer. Moje nade su baš u tom pravcu. Da bude što više takvih ljudi, takvih mladih ljudi. Radi se o momcima i mladim ljudima koji su otprilike nekih nešto oko 30 godina, plus minus par godina. Izvanredan primjer. To bi otprilike trebalo da bude to, da to i drugi vide i da ne čekaju da dođe neko i da im uradi sve to što se njima inače sviđa ili što bi oni radili. Treba i svako od nas ispred sopstvenog dvorišta, ako je moguće tih par metara, da sredi, uredi, da pomeri neko smeće, da ne čeka da dođu, ne znam, momci iz javnih radova, da mu pomeri ispred kapije, a stojimo ispred kapije. Eto, to je neki naš cilj, da neke svakodnevne stvari koje svaki dan vidimo, da uzimemo učešće u rešavanju toga, a da to pre svega budu mladi ljudi. Jer, pomenuću, u naselju Tanasko Rajić u proteklih nekoliko godina, to vidim kroz ove aktivnosti, sad sam za Badnje veče, znate, kod podele paketića, pa onda ja znam, otprilike imam, ne otprilike, nego imam evidenciju novorođene deca, pošto ih svake godine upisujemo zbog podele paketića. Ima tu mnogo mladih bračnih parova koji su se doselili, našli su eto i cilj i interes da dođu da žive ovde kod nas. Meni je to lično drago, koji eto iz nekih drugih krajeva grada dođu ovde, smatraju da je mesna zajednica Tanasko Rajić jedna uređena i ne samo površina, generalno kao uređena mesna zajednica.